Naskroz. Uz aparat ide zvanično i baterija i dobijamo trake koje su nam potrebne za početak rada. Nakon toga će opšta bolnica nastaviti da nabavljate trake. Vrednost kompletne donacije je 430.000 dinara sa... Ti zadržavaš dva. Gledam se, gledam, ja ću vam natišći jedan minuto. Aplauz, gde je sad? Ovo se pozdravite. Ja sam ovdje.